Zaista smo presrećni, naravno, Novak je napravio još jedan istorijski uspjeh, 10. titulu u Melbourneu i ne možemo da ne budemo presrećni, naročito znajući kao šta je sve prošao, naročito zadnjih godinu i po dana. Imao i tu tešku povredu koju je zaradio Adelaidu i nekako taj početak turnira je bio jako težak. Stvarno ne pamtim igrača koji je ušao u turnir povređen, a izašao iz turnira sa titulom i sa, eto da kažemo, manje više isceljenom povredom. Presrećni smo, prezadovoljni smo, naravno ja sam preponosan na svog brata i eto, želim mu naravno pre svega zdravlje i da nastavi u ovom ritmu i da ove godine donese što veći broj titula. Nije mu bilo lako sa povredom da izađe na kraj, ali sad kad se sve to završilo, ima i vremena da isceli sve to i eto, ovaj, hvala Bogu, ima sjajan tim oko sebe, ima taj mindset koji retko koji sportista ima i on već polako se vraća i treninzima i eto, nadamo se da će ga pustiti u Ameriku da igra, ako ne, ima naravno i ostatak sezone za velike uspehe. To je nešto što, nažalost, nije u našim rukama, to je nešto što mora Amerika da donese, da ga puste sa posebnom dozvolom, s obzirom da nevakcinisani ljudi i dalje ne mogu da uđu u Ameriku, što je, ajde da kažemo, neverovatno, s obzirom da je ceo svet nekako i otvoren i da se sportski događaj širom sveta igraju i sa vakcinisanim i sa nevakcinisanim sportistima, ali eto, to je nešto što je nekako van naših ruku. Mi smo tu da pružimo Novaku podršku, Novak je dostavio svu potrebnu dokumentaciju, molbe, direktori turnira Indian Wellsa i Miami-a apsolutno su i javno iznali da je Novak potreban turniru i da žele da dođe Novak, tako da eto, ostalo još svega par dana, ako se ne varam, do odluke, samo da se nadamo pozitivnom ishodu. Turnir u Banja Luci je u, da kažemo, u punim pripremama i imamo jako puno posla, gradi se kompletno novi stadion, bulevar između stadiona postojećeg i novog se gradi, čitav park se renovira, očekujemo zaista jedan veliki priliv ljudi, a što se samih tenisera tiče, imat ćemo jako veliki broj igrača iz top 10 i 20, uskoro ćemo i objaviti taj spisak i eto, još jednom pozivamo sve da dođu, da posete Banja Luku, da vide šta smo to napravili tamo, siguran sam da će uživati jako lepog sadržaja će biti, a na kraju krajeva bit će stvarno vrhunskih teniskih mečeva koji retko gde na svetu mogu da se vide, a sad će biti eto, jako blizu naše kuće.